Ne treba što. Ne zanima ništa. A što te onda, što me pitaš kad te ne znaju? Jeli? Uvek pitam sve. Star mali čkalja. Maš. Šta tebe zanima da sam ja čkalja, jeli? Da si, mene da zanima da si ti čkalja. Ja znam da si ti čkalja. Nek sam čkalja, briga me. Si dobro? Onako. Pa nije, sad objašnjam, popričam ovo sam rekao. Ne možem da uklaviri. Ne, mogu ja da uklavirim, nego što mi je Miljana rekla nešto u pozonu kako je Miljana rekao, kao... Evo me sekund. Možda ti je pustio novca. Ja znam, ja znam. Možda što ne postoji razlog da on to uradi. Pa je dobro, što to onda boli kurac djeli? Rekao da je deki kao ljud. Da mi kao. Da je ljud kao da je čao. Pa da, neko vera. Ti je normalno. I kao bebica, da, da, kao ja znam. A meni to odmah u glavi, vum! Mada koliko jedeš, druže? E, što si mi toliko dao? Bilo bi glupo da... Drži ovo. Ne, drži, neću da... Stavi kod tebe. Ne mogu da imam, stavi tu džek. Stavi kod tebe. Nek imaš tu, nek imaš kje se stavi tu, kje se tako ne. Imaš nožić, imaš... Nisam znao. Daćeš mi samo da isečem. Čekaj samo da pojedem.